Zapravo sam imao... Da. Zapravo sam imao više kolonija kroz istoriju, Bio sam veliki, snažan, Nije da se hvalim ili tako nešto, ali bio sam tako dobar. Da. Opet ti trebaš da prestaneš da stvaraš druge sa glupim pričama. Ajde, beži odavde. Bio sam snažan, ne kao ti. Ti se sećaš da sam imao više kolonija od tebe? Da, i ja sam imao više, ti malo sranje. Šta? Da, to je tačno. Amateri. Ej, ti malo sranje. Šta si to rekao? Rekao sam amateri. Dum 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 dum